Ili misle, ovaj prodaje nešto, ovaj nema veze sa selom. Ovo je neki prevarant. Ja to gledam ovako. Ja gledam da radim ono što volim. Mislim što volim, ne zato što volim, nego što mislim da je to stvarno dobro. Ja gledam da to što radim, ako već nešto moram da radim, da to donese neku dobrobit i osim moje same zarade. Tako da, ako već zarađujem novac, hajde da to bude nešto smisleno i na korist drugim ljudima, da bude plemenito, na zdravlje, na korist. Dok neki razmišljaju, te stvari ja neću da zarađujem na tome, i onda čovjek ode da radi neke besmislene stvari da bi zaradio novac za život i onda mu ne ostane mnogo vremena da se bavi tim nečim smislenim i, da kažemo, nešto uzvišenim, nečim što je veće od njega samog. Kažem, to je neka obmana. Ja mislim da je bolje da čovjek radi to što vidi da je dobro, da treba da se radi i da od toga živi. I onda će mnogo veću korist da donese i ljudima oko sebe, a i samom sebi i svojoj porodici. Tako da je to, po mom mišljenju, bolja kombinacija i ja idem na tu stranu.